raportira načelnik policijske stanice potpukovnik policije Nenad Ereković. Lepo Ivica kaže, kako brzo išao? To je spet... Sa stanice. Vatrogasno spasilačko odeljenje Veliko Gradište, broj 12 vatrogasaca spasilaca i raspolaže za 4 vatrogasna vozila. Raportira komandor vatrogasno spasilačkog odeljenja Nenad Milićević. Vatrogasci, spasioci, zdravo! Zdravo! Ne može. To je što može, to je to. Dnevni boravak. Moj. Mi smo danas otvorili jedan objekat grad i baš ovako popravljaju uslove, ja da pričam sad. Stanje bezbednosti na teritoriji SGP Veliko Gradište stabilno. Raportira major policije Ana Osaka. Dobrodošli.